Evo, dragi moji, danas ćemo da pravimo opet nešto lako, brzo i jednostavno. Potrebno su nam samo, evo, kao što vidite za sada, dve namirnice i onda ću vam posle pokazati šta ja još to radim. Znači, pravit ćemo neke kao mini pice, tako bi ja to nazvala. Uredit će da se peče, znači, bez puno ulja i ono što bude ulje, to će biti samo ovo maslinovo, znači prirodno. I to je to, znači idemo. Šta prvo radimo? Prvo ćemo da isečemo tikvice ili i tikvice i ovaj krompir, znači ovaj batat, ovako na neke komade, evo ovako otprilike. Sad ćemo pokazati, znači da bude tako nekih pola centimetra otprilike, evo, vidite. Znači tako ćemo da odsečemo i onda ćemo najprije da nauljimo, posolimo i začinimo naravno i peći ćemo samo malo, nekih 10-15 minuta i onda ću vam poslije pokazati kako ću dalje da napravim. Eto tako, znači tako ćemo isto i ovaj slatki krompir, da vam sad ne duljim previše video. Znači isto tako na neki ovako, sad vam malo tvrdo. Znači isto tako na neki pola centimetra i eto. Evo ovako. Ovo je moj se 100 ljulja koliko ja ovo pritisnem. Evo vidite kako izgleda. Eto, kada ovo isečem, onda ću vam pokazati dalje kako ide. I evo, sada kada smo to isekli, vidite kako to izgleda. Evo ovako, neki je onako baš malo duži, baš lepše izgleda puno. I sada ovo ćemo da začinimo. Odmah ovako ovdje, znači posolimo. Posolimo, onda stavimo bibera. Onda ćemo stavimo ovaj italijanski začin ili origano, stavite znači šta vi imate. Ali ja ću stavim ovdje zato što ovdje ima i kajenski biber u ovome, tako da lepše miriši. Stavit ćemo malo više pošto mi volimo tako. I stavit ćemo maslinovo ulje. I sad ćemo dobro, dobro da izmešamo tako da dođe do svakog. Ovako dobro, dobro izmešamo. Da se sve ovo pokvasi sa uljem, znači da bude sve masno. To je najbolje sa rukama jer drugačije ne možete da izmešate. Znači ovo najbolje da osjetite tako da je svaki pokvašen sa uljem. Evo samo malo dopiremo sad ruke, dopirem malo. Sada pripremimo jedan pleh ovako sa pek papirom i samo složimo na njega ovako ovo da se peče. Znači, najprije ćemo da stavimo na nekih 10-15 minuta, ja ću vam reći koliko sam stavila. Evo ovako, ih što mi se za sada ovo. Znači ovako samo poslužimo. Mislim da će mi stati sve, ali vidjet ćemo. I evo, dragi moji, ja sam uspjela sve da stavim na ovaj jedan pleh, kao što vidite. Znači, sad idemo, stavimo rernu da se peče na 200 stepeni, nekih 10-15 minuta. Evo, stavili smo u rernu. Sada dok se ono peče u rernu, znači ovdje imamo dva paradajza i dve mozzarele, onako oni kao sapunići, da kaže uvek. I sad ćemo to da odsečemo, znači ovako na neke kriške, pa otprilike onako će da bude kao u obliku onog što pečemo u rerni. Evo ovako, znači na neke tanke, tanke komade. Tako paradajz, tako mozzarelu. Evo vidite. Znači tako, vidite kako izgleda. Neke tanke šnitice, ali vidjet ćete, znači vi napravite kako vi volite. I ovdje ću sad, ne znam da li je bolje ovako da napravim. Evo ovako ću. Ne, ovako ću bolje. Pa ako bude, evo. Isto ovako na tanke, neke komade. Evo vidite. I to sad sačekamo da se, znači ono ispeče. Ovdje ću ostaviti na tanjir da mi ne smeta. I onda ćemo posle, opet ćemo pokazati kako ćemo dalje da pravimo. Mada već sigurno pretpostavljate kako ide. Tako.
Evo sada nakon 15 minuta, kao što sam već rekla da će se peći, znači krompir i ovo je skroz mekano. I sad stavljamo samo paradajz ovako preko svakog ovog. Ovako gledajte kako je širok paradajz, tako da stavljate na ove što su malo šire. Ovi što su malo manji komadići, znači ovako kao što je ovaj, stavljate na manje i tako da možete da poklopite sve ovako. Dobro, ja ću vam sad, neću vam sad razvlačiti ovo sve kako slažem. Znači, a preko paradajza ćemo da stavimo samo malke soli. Evo ovako, znači samo preko paradajza, samo malo soli, znači ne puno. Evo ovako ću soli. Tako, i onda preko toga stavimo mozzarelu. Znači, samo mozzarelu stavimo preko toga. Evo ovako, znači isto stavljam ove manje komadiće gdje je manje, veće gdje je veće i eto tako. Eto, ja ovo sad kad poslažem sve, onda vam se opet javim. Evo, sada sam poslagala, kao što vidite nisam baš sve, tako ko neće da jede, na primjer sa paradajzom, mozzarelom, znači može da jede samo ovako, da pojede i to je to. E sad, opet ćemo ovo da stavimo u rernu i da se istopi mozzarela skroz i onda se opet vidimo. I evo ga, dragi moji, nakon 5 minuta ovako to izgleda i naš ručak je spreman uz neku dobru salaticu i ništa nam više ne treba. Eto, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta, nadam se da ste zadovoljni sa mnom, ako jeste, znači komentarišite, lajkujte i šta drugo da vam kažem. Ljubim vas puno i pozdravljam. Ćao! Ćao!